je za deminiranje kasetnih bombi u Nišu, ali evo, ovo je prvi put da se pronađe zapravo aviobomba ovog tipa. Kako je bomba pronađena uopšte, znamo li? Pa, Olja, bomba je pronađena pre 3 dana i svi su u pravom čudu kako je tolika zver, kako je ovde zovu, ostala neprimećena punih 25 godina. Na sreću, pronašli su je ljudi koji su odmah obavestili nadležne i sektor za vanredne situacije, odmah reagovao i krenuo da radi, odnosno da evakuiše taj narod koji je tu bio, ali zbog nekih eventualnih grešaka u procesu njenog deminiranja. Bomba je u nedelju juče, znači da su se ljudi evakuisali, odnesena u Gadžinhan, u Kamenovo Gadžinhan i uništena, tako da je, može se reći, sve je prošlo u redu i poprotu. Dobro, Marko, kao što si ti sada rekao, stanovništvo je u toku jučerašnjeg dana evakuisano, stanari naselja su morali da napuste stanove, ostave otvorene prozore i ponesu kućne ljubimce. Da li je to dodatno još uznemirilo građane i kako je uopšte protekla sama evakuacija u toku jučerašnjeg dana? Pa, znate kako, sama naredba o evakuaciji u Nišu je pomalo uznemirujući. Znači, narod je prošlo 25 godina od strahota koje su se dogodile u Nišu i ja se sam nalazim na mestu gde su padale kasete bombe, gde je poginulo 8 nedužnih ljudi. Tako da u prvom satu evakuacije, u prvom satu zapravo objave evakuacije, bila je neka doza panike jer su ljudi mislili da će tu da ta bomba bude uništena, znajući ranija uništenja kasetnih bombi kada se na primer prebace gume na te bombe i onda se izazove neka kontrolisana eksplozija. Hvala Bogu, eto, ja sam jutro prekjuče zapravo bio i rečeno mi je da to neće tako da se izvede, da jednostavno moraju prvo da se isključe upaljači, isključe te osnovne stvari za eksploziju, a onda da bomba se odnese negde da bi tamo bila uništena. Kad su to ljudi saznali, onda više nije bilo panike, jer je u stvari evakuacija naređena, što je po protokolu iz predostrožnosti zapravo. I svi su poštovali, verujte, svi su poštovali to naređenje. Bilo je malo te nelagode, znate, Nišlije pamte, ja sam lazim na 200 metara od takozvanog betonskog mosta u Nišu, gde je 7. maja su padale kasete bombe, a 8. maja je pala bomba na most koja je isti ili slične razorne moći. Tako da, jednostavno, most nije srušen, ali je bio dugo, dugo, nije bio za upotrebu. E sad, oko tog mosta, oko te bombe, verujte, to su, takav toplotni vazduh je naneo materijalnu štetu kućama u Preševu od 500 i kusur metara, znači ne postoji kuće gde nisu jednostavno puteri izašli ili prozori iz okna. Nešto je to pamte i onda su jednostavno sada ovu bombu povezali sa tim događajem i tu je bilo malo onako nelagodno. Jasno, ali evo ovaj put je to urađeno na ovaj način uz naravno sve što je potrebno da bi se i Nišlije osjećale bezbedno. Hvala vam najlepše, Marko, što ste se uključili i što ste...